I ćao svima ljudi, danas ćemo da igramo Roblox Adopt Me. I stigao je novi update u Adopt Me, iskreno nisam ga ni probala, nem plage veze šta se radi u update-u. Znači, bukvalno ono, ja mislim da je prvi put da ja snimam video onako da ulazim, da prvi put gledam video, da prvi put gledam update u video, a ne već onako malo da ga progledam pre videa, pa ovo ono. Nego nisam ga ni gledala, znači ništa nisam bukvalno radila, samo sam vidjela novu sliku ovog mačka i eto to je to i onda i sad snimam, ali pre nego što počnem da kažem da me zapratite na TikToku i na Instagramu, pisat ću vam na ekranu, nego mi možemo da počnemo, znači ok. Evo kako izgleda ovako odavde, ok, dobro, znači ćemo da igramo. Jer sam ja zapravo ušla u Adopt Me, izašlo mi nešto, nemam pojma, nije neka poruka što... A više neće mi izaći, a cool. I onda sam izašla u nadi da će mi opet izaći ta poruka, šta god to bilo, što mi bilo izašlo, ali eto, nije mi izašlo opet. Ali dobro, nego ajde mi ćemo da pratimo ovu navigaciju, ovo će da bude 13 dana. Dobro. Fully Asia, pa nije ono to peto, ok, dobro, dobro. Dobro, znači imamo... Help Pussy Boots find the missing gear. Šta je uopšte trebamo... A da li biste bili fini da mi učitate ovo? Molim vas, molim. Znači, ako Boga vas molim, molim vas učitate mi. Please, please, please. Čekaj. A da prvom je... Ok, dobro. Ne! Ne da mi se vratiš! Ne! Vidi budali. E, sada idi, da. Tako, idi vamo. Ajde, idi. Ajde, brže! Ok, avra se. Znači, ja ga... Ovdje je taj kaminis, šta je ovo? Šta, brate, ovo? Počinje za... Kako je igra? Hello, bla, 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 zdravo i tebi, a... Šta ova mačka izgleda ovako čudno, brate? Ova mačka ni ne izgleda kod je adoptina, prvi fazu, ni izgleda kod onaj Warrior Cats, onaj NATO on igra, ono Warrior Cats, šta već. Bukvalno ovo ni ne izgleda kod mačka od kao što adopt mi. Stand in the circle to join the queue for this minigame. Hvala, mislim, lajkom se odopet. Aha, znači ja moram ovdje da stojim kao neka mini igra šta već i kao trebam da nađem 5 stvari kao da bi dobila tu neku tu neku mačku. Dobro, dok ja to čekam ja idem lepo da završim ove taskove od mog divnog dragog Robina na kojeg sam zaboravila, trebam da pravim mega, ali šta mi se hava. Pogledaj na šta liči, pogledajte na šta liči, pogledaj, čekaj, stani, alo bre, gdje ćeš, ajde Robinu, moramo da požurimo, želim da požurim, zato što, šta je ovo, ovo, ovo kao update-a, znači ja moram da nađemo ove stvari, ove ovdje, dobro, nadam se iskreno da će da mi izađe kao neka notifikacija u fazonu za tu mini igru ili tako nešto, zato što, ja ili ću da zaboravim na to, ili će da ovaj kamping ovo govno traje duže od 2 minuta. Što ne smije da traje duže od 2 minuta jer ću da propustim tu mini igru, a pitaj Boga za koliko treba za drugu, za nemam pojma, ni koliko ih ima, ne znam ja ništa. Sve ću ja to lepo sada da istražim u videu, ok. Znači sad imamo kamping da završimo i ovo čudo. Znači čekaj, ajde imamo ove stvari, znači ovako, neki šešir, dobro, mač, zvezda, čizma, i šta je ovo, dobro, nemam pojma, nije ni bitno, ali eto, znači čekaj, da li imam neki task za ovo, jok, dobro, dobro, ajde, molim te malo brže, ne želim da propustim ovo, ne želim da ga, ajde. Sad ćemo mi da završim, ja lijepo se pripremim i ajde, to je, dobro, idemo, ja lijepo se teleportujem do giftova, da slučajno ne zakasnim, ok, ne želim ja da zakasnim, o kakvi, ok, čekaj, kako je ostalo, ja moći testo fazon minuti, ok, 35 sekundi, dobro, stigla sam na vrijeme. Dobro, znači sad namo da ta kamping traje minut i po ili koliko već. Ok, dobro, ali ta mačka izgleda ovako, ako izgleda ovako, brate, iskreno creepy, ja neću lažem, brate, what the hell. Dobro, ta mačka iskreno izgleda creepy, ona ni ne izgleda kao da je adopt me napravo, pogledaj ovog peta, pogledaj ove kako, brate, izgleda neživo fazon, a pogledaj ovo, brate. Pa znam, prava mačka, ona naranđaste prave mačke, vrate.
Oni Warrior Cat. Šta sada? Šta radim? Šta sada da radim? Šta da radim? Open map. Molim? Molim? Toy shop. To, ne, neću. Neću toy shop. Baby shop. Baby shop. Okej. Okay. Šta imam? Šta? Molim. A? Aha. Ovo. Dobro. Dobro, dobro. Šta sad trebam da radim? Aj. Stigla sam. Aha. A, sad da kopam ovo. A. Dobro, ovo traja nakon fazom 2 minuta. Nemoj mi gličati. Ne, nećeš, hvala, nećeš sada da mi gličiš. Molim te. Odgličuj se. Odgličuj se, molim te. Please. Nemoj, što mi ovo radite? Što adopt mi? Što? Please. Odgličuj mi, molim te mi, odgličuj. Please. Ja baš ovoliki baksuz. A sam ja baš ovoliki baksuz. A što baš? Ajmo, daj, molim te, odgliču, bliskat. Ako te molim. Ja sada moram da joinujem novi server. I da opet čekam za ovu mini igru. Dobro, javljam vam se ja kada joinujem novi server. Okay, dobro, jeste, nije kao da mi je prošlo pola vremena, ali... Dobro, živi smo. Što sam? Aha, evo još nešto. Sword, aha, kopaj dalje, imam samo 9 sekundi. Ajde, otvaraj se. Feather, evo ovdje, okej. Okay. Nice, feather head, yay. Wow. A čekaj, ja trebam sve da fazon dobijem. Nije meni ovo jastuka. Fazon, ali ja trebam sve ovo da dobijem po jedan u jednoj mini ili mogu više ili nije mi jasno. Aha. A kad je sljedeća mini igra? Nema. Za 7 minuta. Wow, mogli su... Jaj, sećam se ovog lika. Pozdrav, brate, sećam se. Sećam se kad smo igrali fazon pre 4 godine. Dobro, ne baš 4 godine, ali pre fazon 2 godine, ali... Dobro. Javit ću vam se ja kada bude bilo vrijeme za ovu mini igru, zato što... ništa mi nije jasno šta se ovdje dešava, tako da vidimo se mi kada ovo... Da, kad bude bilo vrijeme za mini igru. Okej, okay, znači, evo, ovo počinje za fazon 20 sekundi, tako da... ne znam da su različite mini igre ili da su onako potpuno iste, ali onako, nemam pojma, samo mali razmak, ono, 7 minuta. Nemam pojma, sad ćemo da vidimo. Koliko sam shvatila, u prvoj mini igre trebate da kopate, ono, kao zemlju, šta već. I tako dobijete ove stvari, zapravo su to kao stvari za ljubimce ili što to? Čekaj, sam sekund. Aha, dobro, to je za ljubimce. Buc, šta, mane? Gdje ću sada? Ajde sad negdje drugdje da odem, na primjer... Ne, na playground. Na playground. Playground, okej. Sad ćemo ovdje da kopamo, znači sad ćemo na playgroundu. Ne mogu sa tebe da hranim, sada moram ja ovo... Nemoj samo, molim te mi, ako zapoguješ, okej. Dobro. Sword, yeah, ali trebaju mi patike, šta mi još treba, trebaju mi šešir, dobro, šešir mi treba i šta mi još treba, samo šešir, dobro, moram šešir da dobijem, ajde, šešir, oh my god, okej, dobila sam, ili, šta god mi falilo napokon, ne, trebalo mi ove boots, ove, kao čizme, dobro, hvala, lepo, ajde ja da nastavim, čekaj, da pravi ja da promenim informaciju. Ajde idemo negdje drugdje, ajde šta ću da dobijem, jej, super. Ajmo sada da odemo, gdje ćemo, ajmo u hospital. Ja mogu kao neka vozila da koristim? A da li mogu da letim na neku životinju, tako nešto, vjerojatno ne mogu, ali dobro. Znači gdje sad idem, aha, sad idem vamo, ali mogu da, ne znam, ja čekaj, to je, mogu ja ovo. A ne mogu ništa da kvajpujem, ali mogu. Dobro, neću ni da pokušam, samo idem ja vamo, pa eto što bude. Aha, no,
pozadi, dobro, dobro. Okej. Okay. Ajmo sada da nastavim da kopamo. Znači, dobro, sad sam shvatila da su fazon iste minigre, valjda. I da ovo sve kopate i to. I onda pronalazite stvar. Slučajno sam to ostavila. Ko se dobro? A, dobro, super, superiška. Sad se ti skloni lepo, draga moja. Skloni se, vidiš da ja ovdje imam posla sa kopanjem mojeg... Čekaj, još koliko ostao? Aha, dobro. Jej, dobila sam sve, ja sam dobila mačku, ja sam dobila mačku. Sam dobila mačku, da vidim, gdje mi je mačka? Gdje je mačka? A našla sam sve, gdje mi je mačka? Hoću mačku. Čekaj, idem ja da popričam sa ovom mačkom, zato što mi nije dala mačku. Pa idem ja ono, čisto malo da popričam sa njom, da vidim da ću da dobijem svoju mačku ili šta trebam da radim uopšte. Okej. E da vidimo, bravo. Bravo. Bravo! Okej, would you like to read my wish in Star Boots fan? Yes? Znači ja izgubim se ove stvari za mačku. Čekaj, ali koji je rarity? Ultra rare! Mogu barem... Mogle su barem da stave legendary. Aha, dobro, čekaj. Okej, skontala sam, znači ja moram da igram ovo, ovo morate da igrate za, kao, te mačke i zapravo trošite ove kao aksesuare, valjda, za jednu mačku valjda vam treba po jedna kapa, po jedna čizma, po jedan ovo, po jedna zvezda, po jedan mač i tako dalje. Da bi onda sve vam treba tako po jedan za jednu mačku i to valjda možete do beskrajno da radite, valjda, nemam pojma, ali eto, to je lepo za znati, tako da napišite mi dole u komentarima da li ste vi otkrili za ovaj update, da li fazon imate 4 mačke, koliko zapravo imate ovih mačaka? Ja do sad imam jednu, ali potrudit ću se da napravim milion ili možda mega, mada neću sigurno uspjeti mega, ali nema veze. Tako da, ukoliko vam se sviđa ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite, kliknite ovo crveno dugme i zvonite pored, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!